Izgleda da je to malo genetika, iskreno rečeno. Ja stvarno mislim da su ljudi prosto nekako i rođeni da imaju neki mehanizam da se odbrane od onoga u čemu ne žele da budu. Ali nije to ni tako jednostavno. Stvarno nije jednostavno. Posebno čini mi se ovde. Ja imam taj utisak da je ovde to jako komplikovano. Mislim, nismo mi nešto preterano drugačiji od drugih, ali kod nas preterano dugo nešto traje. I mi smo tako preterano dugo izloženi lošim vestima. Pa je onda duplo teže da se čovek nekako sakrije i da napravi neki svoj mali svet. Ja sam, dok sam bila mlađa i dok su deca bila manja, ja sam nekako odavno poređala neke prioritete u životu i onda nisam mnogo ni razmišljala. Te negativne vesti i loše vesti su uglavnom bile za mene, iskreno da vam kažem, inspiracija, ako ćemo tako da kažem. Ako je nepravda, onda me inspirisalo u potrazi za pravdom. Ako je nesreća, uvek me inspirisalo da nekako sebe činim srećenom ili ljude oko sebe i uspevala sam u tome. Kako su valjda godine prolazile, a kako mi nikako nismo imali te pauze malo da odahnemo. Mislim, mi kao prosto generacija na kraju krajeva, i nekoliko ispred i nekoliko iza, onda smo se izgleda malo umorili, pa sam se i ja malo umorila. Ali sad imam prijatelje, sad imam neke zajedničke mehanizme koje smo napravili i onda se tako branimo. Sad više nisam dovoljna samoj sebi, sad mi je potrebno društvo i sad su mi potrebni prijatelji da mi pomognu u tome. I za sad je to dobro. Ne znam šta će biti sljedeći korak. Ne, sigurno ne, sigurno ne. Nikad nismo ni mogli, mislim, kad sam bila mlađa, ja sam tada imala, kažem, prioritet, tu su deca, tu je, znate, uvek vas je nešto teralo. Imate te ljude i posebno žene u Srbiji koje su one koje nisu žive dok ne žive za druge i nisu vedre i nisu korisne dok nisu korisne, ni sebi, a dok nisu korisne drugima. Prosto ima toga, to je ovde generacijski, čini mi se. To su već pokolenje, to je negde zapis, pa zatim imate one koje su stalno nešto predane, posvećene, teraju napred, guraju, nose, vuku, rade i sve s osmehom. I one koje za sada, sada se sad u ovom trenutku to kaže moderne žene, ne moderne, nego one koje su se snašle, to su, znate, one druge koje su se ko snašle, i koje su u ovom trenutku očigledno pametnije. Ali ne vredi, kako god bilo i šta god bilo moderno u određenom trenutku u Srbiji, uvek je postojala ta podela. Nekako mi se čini da ja nisam umela ovo drugo nešto, sam izabrala ovo, valjda, nemam pojma, to je vaspitanje i eto nas, sad guramo i dok smo korisni, onda smo i živi. Ja sve to pretvaram u šalu i nije mi teško. Ja nekako, iskreno da vam kažem, ja sve neprijatne situacije, posebno one na koje prosto ne možete da utičete, niste vi napravili. Ja sam neko ko se smeje iznad bolničkog kreveta i mojih najbližih. Ja sam nekako izabrala da smeh i šala i da bude moj način odbrane. I onda lakše mi ide. I iskreno da vam kažem, samu sebe zabavim. Nije mi samo što sam zabavila druge i sebe zabavim, pa mi je to onda, onako, ne pada mi teško. Ali niste ni uvek raspoloženi. Mislim, postoje trenuci kada i vi mračite. Mislim, kad ja mračim, umem i ja da mračim, znate, umem i ja da mračim baš. Ja onako kako umem da budem optimista, tako umem da budem i pesimista. To jeste slučaj kod ljudi koji imaju tu vrstu temperamenta. Umem da mračim, ali pokušavam tada stvarno da budem sama i da mračim. Mislim, ja sam onda u stvari sebi najgore društvo, a kad sam sebi najgore društvo, onda sam vjerovatno i drugima i još sam lepo vaspitana, pa onda znam da nisam za napolje, što bi se reklo, nego to nekako odbolujem.
i nađem odmah neki način da izađem iz toga, nađem neki, neku, mislim, motivišem sebe nekim stvarima koje su važnije od mene same, znate, zato sam ono malo pre rekla, postoje neke stvari koje su kao važnije od tebe, mislim, ja kod mene uvijek je mnogo stvari koje su važnije od mene i onda nije tako teško ni naći momenat. Ali mislim da je šala potpuno u redu, mislim i šalim se na svoj račun i šalim se na tuđi račun i umem da se šalim, tako bar kažu drugi, i pomaže. Pa ja sam, poznato je, vrlo srčana jedna osoba i kratkog fitilja u tom kontekstu. Mada, naravno, godine su i mene malo učinile mudrijom, ali ne preterano. Suštinski reagujem na prvu loptu. Ja reagujem uvek na prvu loptu. Malo sada nekad spustim loptu, ali stvarno je to pitanje samo raspoloženja. Moja prva reakcija je to. I mislim da i to i nije tako loše. U stvari, jedino je da biste se suočili sa problemom, posebno rešili, morate da imate više od rešenja u Srbiji. Iskreno. Mislim, više od logike, kako hoće. Mislim, ovde je sve vrlo nelogično. A onda je potrebno entuzijazam i energije. Sve treba više ovde. Sve treba puta tri. I ako nemate, bar ja tako mislim, ako nemam tu prvu injekciju da krenem kao da je ispred mene kuća, teško da će se to pomeriti. I to sam tako naučila i evo i dan danas to tako izgleda. Nisam sigurna baš da je to najbolji metod. Stvarno to mislim. Mislim da čovjek malo mora da stane i malo da razmisli. Vidim da je ovdje postalo moderno da se problemi ignorišu. Ne samo lični, nego govorim i problemi u društvu. Ako o tome ne pričate, to se nije ni desilo. Ako i hoćete tome da pričate, a oni neće da pričaju sa vama, onda je to još bolji recept. Ignoracija je svakako izgleda urodila plodom ovde i pokazala se kao odlična metoda. Ali iskreno, svi to dobro znamo. Mislim, koliko god da vi ignorišite problem ili izazov, kako reče vaša jedna gošća, to ne znači da je on prestao da postoji. I zato ja i volim to tako kad reagujem, da reagujem i sve snage, zato što znam da ću tako brže i rešiti. I onda mi je lakše da to bude što pre, nego da to traje. Da traje pa da onda ne znate odakle da počne. Mi svi tu negde, ta generacija naša i neke generacije, kaže malo pre, malo posle, prosto maštaju o tome da napokon žive u nekom uređenom svetu, a mi ovde nismo imali tu sreću, a izgleda da se nismo mnogo ni borili. Mi se čini da smo nekako pomalo sve to i zaslužili. Neki specijalan recept. Ja stvarno prvo i osnovno mislim da problemu ne treba dati da poraste. A kad poraste, onda je stvarno vrlo teško. I tu više posle nema recepta. Mi smo skloni ovdje da živimo sa problemom. Da se saživimo sa problemom. Otuda smo verovatno tako često i depresivni i tužni i sigurno nezadovoljni, to svakako. Jer nas svašta nešto pritiska. Ali ja i dalje stvarno mislim da je sve u nama. Mislim, ja to mogu da posvedočim. Nisam ošte neko ko je tako baš bolesni optimista. Znači, imam svoje trenutke. I stvarno znam da je sve u nama. Tako da, i to sad, da li su okolnosti? Da, okolnosti znaju da vam budu neprijatelj. Ali ja sam upoznala razne ljude, zahvaljujući ovom poslu, koji su u istim okolnostima sačuvali neki svoj i duh i vedrinu i, kako da vam kažem, i mnogo teže žive, a mnogo lepše žive. Znači, ne znam, ja sam ih upoznala, dakle, oni postoje oko mene. I znači, može se. Ima to, nešto je sigurno i do nas. Ja ne govorim o tome da su okolnosti tako tragične i nisu toliko ni tragične, a da jesu problematične, jesu. Ali
je li okolnost da ne možete da nađete partnera? Jeste, okolnosti, ali a šta smo mi sve to pa baš i učinili? A u šta mi to stvarno verujemo? A šta je taj sistem vrednosti? A moramo li mi sad da ličimo jedni na druge? Pa kad čovjek malo počne o tome da razmišlja, onda možda sam nađe neke odgovore u sebi. Pa kaže, čekaj, pa ništa ne moram, sve mogu, ne moram. Ništa nije zacrtan, nije ništa naređen. Mi smo malo se izgubili ovim vremenima, trčeći za nečim što ne možemo ni da stignemo, a zaboravili ono što smo ostavili sve u tom trku. I u sebi i oko sebe. Tako nešto jurimo za nečim tamo, a to nama jeste realno potpuno nedostižno, onda ste nezadovoljni, to ne možete da stignete, a onda ste propustili ovo što vam je tu blizu. I to kad počnete da propuštate, to vam je kao i sa srećnim momentima i trenucima. Zato ne znamo da budemo srećni, zašto smo propustili ono što je bilo pre 30 sekundi, a moglo je biti sreća. Kažem nešto, prvo, mislim, ja pripadam generaciji koja je tako i vaspitan. Ali to nema mnogo veze ako nemate baš toliko to u sebi. Mislim, možete vi to da negujete i to je lepo i morate da negujete čak i kod onih ljudi kojima to nedostaje. Ali ja nisam nikad imala tu vrstu problema. Ja sam neko ko stvarno veruje u mi, veruje u množinu. Ne, reč, ja, i mene je sramota kad govorim u promlicu jednine, mislim, mi smo tako naučeni. Meni to u mnogome sramota, ne znam kako počinjem tu rečenicu, a možda bih imala puno razloga da počnem tako. A i kad ste takvi, onda vam je sasvim jasno da i lako da budete zahvalni na svemu. I onda ja to i ne postavljam kao pitanje, to za mene nije filozofija. To je za mene sastavni deo moga bića. I iskreno da vam kažem, ja je... Znam ljude i družim se s ljudima kojima je to također normalno. Koji u tome sad više ništa ne vide nenormalno. Meni je nenormalno kad neko nije zahvalan. Ja sam ljuta na one koji nisu zahvalni. Ja sam čak i besna na one koji nisu zahvalni. Zato što smatram da smo mi izgleda tako i počeli. Tu je sve i počelo. Kad smo počeli da razmišljamo o sebi da od nas sve počinje i da ne znamo da kažemo hvala. Iskreno to mislim. A da ne govorim o reči koja je također postala vrlo, vrlo retko upotrebljavana, a to je izvini. Ajte malo to, hvala, izvini, da vežbamo, pa čak i u onom svetu hladnom, znate kako mi to kao taj Zapad i ta Amerika, to katastrofa tamo neka, oni su, ovaj, svi su na hvala, na izvini, na izvolte i ništa im ne fali. A mi im se rugamo ovako, topli, srdačni i velikodušni. Ajde malo da razmislimo, da. Ja sam neko ko... Kada imate neke trenutke, čita poeziju, ja to volim. Svaku vrstu poezije. Neću vam ništa isticati, mislim, šta je pesma, dobro je. Dobro, mi sad znamo šta je dobra pesma, ali svejedno, znači poeziju čitam vrlo. Često, sama. Klasici su stvarno knjige kojima se vraćam, jer sve je tad i napisano i sve tu stoji. I čak se i ne vraćam, ja nisam baš neko ko gleda pet puta film ili čita pet puta knjigu, nisam taj lik. Ja sam neko ko nekako to radi sve u dahu i stvarno sam taj karakter. Ja sve što radim, otprilike radim to nekako u dahu. I kad govorim i kad vodim emisiju i kada pišem i... ja sam jednostavno neko ko je čovek trenutka. Tako da ne volim mnogo da se vraćam na knjige, ali postoje nekoliko knjiga koje čitam tako kad mi bude teško. Jesu oni malo mračni, to sad, jel, vraćamo se Dostojevskom pa Meši pa tako. Mislim, nije Meša Selimović, mislim, on naravno nije mračan, ali je mudar. I tako, tu ima nekih mudrolija još, nekoliko stranih
pisaca koje volim da čitam još iz detinjstva i njima se vraćam, ali ne tako često. Ja u stvari crpim neku svoju energiju od ljudi koje poznajem. I ja sam nekako onaj tip koji više sam neko ko želi da dotakne i tako. Volim taj život. Mene život nadahnjuje. Imam te neki prijatelji oko sebe koji su mi često uzori. Moja porodica, moja majka. Imam ja neke svoje žive primjerke. I onda su mi oni i uteha i radost i deca su mi inspiracija. Ja pokušavam da među svojima i u tom nekom realnom svetu pronađem taj neki mali oslonac i mir. Eto. I nađem. Vitali se potrudio da pomogne na najbolji mogući način sa zvezdom antioksidanasa, a to je potpuno prirodni C vitamin. Svakodnevno je potrebno da unesemo određenu količinu C vitamina da bismo se borili protiv slobodnih radikala, to jest onih oksidanasa koji nam prosto upropašćuju život ili dovode hronične bolesti. Potpuno prirodni C vitamin, on je mnogo efikasniji od sintetskog C vitamina ili askorbinske kiseline koju smo do sada imali na tržištu. To je u stvari ta metoda koja je i najbolja i najdelotvornija. Mnogo puta se čovjek nađe u sličnoj situaciji kad ste ono govorili o sličnom problemu koji dugo traje, znate, ali i taj mehanizam koji ste jednom uvežbali, koji ne mora čak ni da bude neko mehanizam koji će doneti 100% rešenje, ali se vi sećate tog entuzijazma, te energije, te rešenosti, mislim, tog izgaranja, jel? I onda shvatite kad ste jednom mogli, sigurno imate još uvek to u sebi. E sad, stvarno, prođe neko vreme pa se vi stvarno umorite, jer to su obične stvari. Mi se borimo za obične stvari. Dakle, nisu pred nama, ne znam, kakve gromade od problema. Obični, mali, sitni, ali nepotrebni, svakodnevni i dugotrajni. I sasvim je jasno da onda imate taj zamor materijala. Ali to da čovek u sebi nalazi i da se priseća momenata kada je to umeo da prevaziđe, to je sigurno nešto što vas budi kao kada se neko polije hladnom vodom. Jeste samo što se to i vežba. To se stvarno vežba. Ja nisam bila na času. Ja sam propustila nekoliko časova. Ipak se to radi u detinjstvu, jel? E sad ono kad čovjek ne nauči na vreme, onda... U stvari nije da ne nauči na vreme, nego nije se to tako ni pričalo, nije se tako ni živelo, nije to ni bilo tako važno. Ja i dalje govorim, mi smo ipak ona generacija koja je živela u miju, bar mislim većina. Nije to, mislim, tada smo svi voleli jedni druge, pa i sebe, ali nismo sebi bili na prvom mestu. I nije to bilo lepo, to nije bilo vaspitano, kako da vam kažem, bilo nevaspitano. E, se sjećate? E sad nekako vremena se promenila i sad to, ako nije ja, onda i nema života. Tako da sad mora čovjek malo se nauči i da se prilagodi, ali može. Nije to ništa tako komplikovano. Samo nekako kad sebe malo bodri pa gleda ogledalo pa malo valjda priča pa kaže čekaj, dobar si, vredan si, znaš sve, pametan si. Ne, ovo nije tvoje vreme, ovo nije tvoj svet, imaš ti svoj mali svet. Je tako, valjda je to. Ja to tako nekad.
A pa imam ja, nisu to ni trikovi, to su i oprobane metode. Ja sam neko ko stvarno voli prijatelje i imam jako dobre prijatelje. Ja posvećujem i odvajam dosta vremena za svoje prijatelje. Oni su mi sigurno moment kada se nekako stvarno osvežim. Pre svega su to moje prijateljice. Imamo jednu finu grupu prijateljica, nas 7-8. Tu smo isto generacija i znamo se od uvek. I to smo počeli da praktikujemo zadnjih jedno 10 godina. Sve svoje rođendane slavimo same na različitim mestima u Srbiji. I to su vikendi ili produženi vikendi. I moram vam reći da to spašava dušu. Ozbiljno. To su ta druženja koja nas onako dosta napune i umemo da se i opustimo i nasmejemo i popijemo i pevamo i plačemo i sve nam je dozvoljeno. I ume to nekako da vas isprazni. A ovo drugo je nešto što sami tražite. Ja sam nekoliko te trikove baš nešto ne koristi, ali imam te neke momente. Sam u sebe vežbam. Ja uživam u kafi, ja sam kafopija, na primjer. Ja volim kad je sunčan dan, ja uživam u kafi. Ja volim kad uđem u redakciju i nasmejem se i kažem ajmo ljudi, pre nego što počnemo, ko donosi piće. Znači, ja nisam, mislim da su male stvari. Stvarno mislim da su to tako male stvari u kojima ja stvarno uživam. I koji meni drže ovaj taj duh. I u nekim trenucima kad padnem, onda umem da padnem do te mere da baš nije lako da me dignete, ali u sebi onda imam taj mehanizam koji kaže ustani, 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 ustani i oni ustanem, eto, ustanem. Znači nije to, mislim da, eto, to su trikovi. Da, umem sa sobom da pričam, imam taj osjećaj još uvek samoanalize, virim u sebe. Možda to baš i nije pametno, izgleda ovi što vire u sebe, oni nešto gore prolaze, izgleda tako mi se čini, ali ja ne moram da virim u sebe. I na duže staze to je dobro. Ništa ne može do veka, pa ni ovo. Zato samo je važno da nekako preživimo i da se održimo. A to malo u sebe, malo oko sebe, malo sa onima koji su vam najvažniji, malo sa onima koji vam se raduju, jer kažu slično se sličnom raduje i proći će, sve će proći. To znam sigurno.